Darko, prvi utisak, može samo od... Darko Miličić, čestitke uprkos poraza, prvi utisak. Viš to, ova tri govnara najveća, ove dve pičke, tri pičketine od sudija su nas pokrile, eto šta je bilo. Ova pičketina, ove tri govnara, ali misle su neki kurac. Doći ću, bar jebat ću i matru, pičku, svoj trojici. Eto to, to ću poruću samo. Pičketine sve tri. Jebem li mu ja mamu nabeđena u italijansku pičku, brate. Eto to ću kažem samo. Darko, malo se smiri, pak utisci utakmice. Ma govnar, be, popušeni kurac, malo je to napišite, da. Sva trojica, jedan i drugi treći, bolje kurac hoću. Eto, to ću kažem. Koga ste se šibali? Ja se šibali pičketine, jedne ne sudi ništa, ustro se jebaću mu kevicu malo, ja usta bre. Ako ima čerku i čerku ću da mu kada. Eto. A vraća bre, vero, viš, borimo se tu, umra sam čovječe. Ne infuziju sad, razumiješ, oni nas pokradu toko goma. Eto. Eto.